I 7 dana od tragedije koja se desila i nekako svi govorimo poslednja 2 dana, teško je, ali život mora da ide dalje, moramo da nastavimo sa životom, sa svakodnevicom. I evo, neko to i pokušava i svi pokušavamo zajedno i u Beogradu je u ponedeljak počela 51. nedelja mode, tokom koje će svoje radove predstaviti više od 100 domaćih modnih kreatora i to minutom ćutanja kao znak saosećanja sa porodicama stradalih u 2 masovna ubistva u Beogradu i u njegovoj okolini protekle nedelje. I moj gost danas je direktor manifestacije Nenad Radujević. Hvala što si došao. I svi mi koji posećujemo nedelju mode obavešteni smo i da je odložena i šta je bilo. Sve i život se nastavlja. Teško, ali koliko je sada i vama teško otvoriti jednu ovakvu manifestaciju, a znajući na sve ovo što se dešavalo ranije, na svu tragediju, na 17 žrtava, sad smo nekako, svi smo još uvek krhki i svi smo još uvek istraumatizovani i mislimo da ni jedan trenutak nije pogodan više za bilo šta. Da. Pre svega, dobar dan i pre svega još jednom izraz saučešća za sve nastradale. Tako smo na kraju krajeva i počeli u ponedeljak i imali smo tu, da kažem, dobru priliku da ipak revijom koja je bila posvećena Borisu Nikoliću, našem prerano preminulom dizajneru od pre 15 godina i pričali smo, odnosno predstavili smo sve dobitnike te nagrade, tako da smo ipak imali neki koliko toliko primereni početak manifestacije, revija koja je bila posvećena kulturi sećanja i mislim da je to važno. S druge strane, ovo pitanje što bi postojaš, nema ni pravog trenutka, ni odluke kada ćemo i na koji način ćemo se vratiti normalnom životu, ali moramo da radimo na tome. Mislim da je ovo jedan od načina da pokušamo i mi smo i praktično pozivanjem ljudi objasnili da mi moramo sada da uradimo ovo, da smo mi praktično bili u sred manifestacije prekinuti, tako da s obzirom da rade i pozorišta i druge kulturne institucije, nekako smo shvatili da mi pripadamo ipak tom delu društva gde možemo da nešto uradimo. I napravili smo jednu akciju za sve mlade, za srednjoškolce, osnovce, svi koji žele da dođu sa svojim roditeljima, da mogu da nam se jave, da dođu, da promene misli u svojoj glavi, jer mislim da moramo ipak da skrećemo pažnju na neke druge pozitivnije teme, a mi se svakako bavimo modom kao umetnosti, bavimo se nekim istinskim vrednostima i mislim da je isticanje vrednosti u svim tim. Možemo li kreativnim stvaralaštvom da odagnamo sve ovo? Pa baš smo dobili do pozitivne kritike, mnogi su dolazili sa svojim decom i klinci su bili zadovoljni da vide nešto drugo i svidjelo im se to što su videli, jer u pitanju zaista kvalitetan kreativni rad i autorska moda kojim se mi bavimo je zaista u tom smeru ide i mislim da je dobro da ističemo. Mislim da inače u društvu se slabo, se više posvećujemo nekim negativnim stvarima i nekim problemima, a manje isticanjem pozitivnih vrednosti, tako da mislim da i to mora da se promeni. Revija je počela, zapravo manifestacija je počela revijom svih onih koji su dobitnici nagrade Boris Nikolić. Pa i to je jedna dobra vrsta poruke, da se ne zaborave, da se ne borave svi oni. Kultura sećanja da je vrlo važna i Boris Nikolić je bio zaista jedan mlad, talentovan, divan dizajner koji je gradio sa nama Beogradsku nedelju mode i zaista nam je bilo važno da, i važno je mi sada, da dodeljivanjem nagrade koje nosi njegovo ime se sve vreme sećamo njega, jer on je stvarno bio dobar i pozitivan primjer i to ćemo i dalje raditi. Tako da ima tih pozitivnih primjera i stalno govorimo da treba da se osvrćemo na njih. Možda je ovo trenutak da malo ozbiljnije razmislimo o tome kako treba isticati prave istinske vrednosti u našem društvu. Sad kad si to pomenuo, ima li nas usled svega ovoga što se desilo, je li nam ubijena volja, je li nam poklekao optimizam, ima li nas dovoljno da zajedničkom energijom pomeramo svet i dešavanja u tom boljem smeru?
Ja sam optimist i uvek verujem da imamo i snage i vere. Možda sad, možda u ovim prvim danima i prošlo svega nedelju dana, svi smo klonuli duhom i nekako ne znamo šta nam se dešava. Zaista ovo je neverovatna situacija. Prvi put nam se dešava i cijelo društvo je zbunjeno. Tako da ne možemo tražiti neka ishitrena rešenja i da se odmah nešto promeni. Mislim da treba raditi na duže staze i mislim da i državne institucije i sve relevantne institucije treba da prave određene strategije koje ćemo pratiti godinama i raditi na tome. Što se nas tiče, ima naše manifestacije ili uopšte ljudi koji se bave nekim ozbiljnim poslom, svakako da imamo snage da promovišemo neke stvari. Jedino što celo društvo mora da bude okrenuto na tu stranu, da takvi projekti i ljudi dobijaju zaista podršku i ne samo medijsku, nego institucionalnu i svaku drugu. Da. Boško Jakovljević, naš kolega, je jedan od dizajnera koji je trebalo da ima svoju reviju. On je otkazao, to je bio njegov način da pokaže i da izrazi kako se osjeća u ovim trenucima i je li možda još neko otkazao? Pa Boško je pomerio reviju, bit će na samom kraju, tako da ćemo, nadam se, uspeti s obzirom da dani kako prolaze, nekako imam utisak da ipak ljudi sve više govore o nekim različitim temama, tako da mnogo smo istumbali program i želim da se s jedne strane izvinim i zahvalim ljudima na razumevanju. Na našem sajtu je aktualan program koji mi pokušavamo da održimo do kraja nedelje, tako da verujem da ćemo u tome uspeti, ali mislim da je sve, svakako da je sve primereno ovoj situaciji, da se trudimo da budemo u duhu ovog vremena u kome se nalazimo. Do nedelje traje Fashion Week. Do nedelje, do 14. A i sad, ne moraš sve, ali sad kad si rekao da je silom prilika moralo sve da se istumba, šta ćemo gledati u narednim danima? Pa uglavnom su fokusirani na tu autorsku modu i to je ostao fokus i srž naše manifestacije. Važno mi je da je i studenti mode koji su se stvarno vredno pripremali će u petak imati svoju reviju. Sutra imamo reviju koja je posvećena Vivienne Westwood, jedna od najlegendarnijih kreatorki koja je također nedavno preminula, ali koja je ostavila dubok trag i na našu modnu scenu i sa zadovoljstvom su 20 naših dizajnera prihvatili taj poziv da inspirisati njenim radom naprave svoje modele i mislim da će to biti jedna lepa revija. Ali eto, i to je u duhu isticanja pravih vrednosti i zaboravljanja nekih ljudi, pa makar oni bili i u nekom internacionalnom kulturnom okviru. Da. I za kraj, ima jedna novina. To je Street Urban Fashion Festival. Šta je to? Gde je to locirano? Kako će to da izgleda? Koliko to traje? To prati sve vreme Fashion Week? Pa i to smo malo korigovali. Zapravo neće biti festival, s obzirom da festival podrazumeva neke malo, da kažem, zabavnije momente, tako da smo to sveli na varijantu jedne revije koje ćemo posvetiti tim online novim brendovima koje imamo na Instagramu, koji se bave street i urbanom modom, tako da će to biti u subotu program, a ono što je najveća novina jeste taj naš šator, odnosno BFV tent, kako smo ga nazvali, koji je postavljen ispred ušća shopping centra, koji je zapravo po ugledu na slične manifestacije u Njujorku, Londonu, Parizu i po prvi put to imamo u Beogradu, na preko 1000 kvadrata smo uspeli da napravimo nešto što nama odgovara i zahvaljujemo se ovom prilikom i ušće u shopping centru koji nam je domaći na neki način, ali sve u svemu ipak smo postali neke dobre nove standarde i mislim da to, da kažemo, nova era Fashion Weeka i zaslužuje, pa se nadam da ćemo već na jesen biti u nekom boljem vremenu u kome ćemo moći da radimo naš posao. Ja kad kažem za kraj, to nikad nije jedno pitanje, za kraj imam još jedno, koji su to brendovi sad koje pominješ na ovom festivalu, šta je to na tim mrežama, šta je to što je danas i ne znam da li ćemo što mi promiče? Da, pa to je bila ideja da zapravo privučemo te neke male preduzetnike koji vredno rade i koji nisu prosto, nema ih u prodavnicama, ne možete da ih nađete i mi smo želi da ih privučemo, ali to je neka nova publika i za nas i njihova publika i oni kao takvi, tako da širimo taj neki dobar uticaj i podržavamo ljude koji su dobri preduzetnici, upravo apropo priče da podržavamo prave istinske vrednosti. Mislim da tim ljudima treba i tekako dati znak da nisu sami, da im treba podrška i da treba da se radi. Pa to je ta doslednost i klika i Fashion Week. Radimo raznim planovima. Taj naš program Fashion Kubator za mlade dizajnere već funkcioniše skoro 10 godina, tako da imamo dobre rezultate. Nenad, mnogo ti hvala što si došao. Hvala vama na podršci. Što smo za sve one ljubitelje razjasnili sad kako će sve da funkcioniše, šta i kad, kako će moći da vide. Hvala vama na prilici.